oni su došli da se sa nama konsultuju na neki način da dođu do određenih spoznanja što se tiče organizacijske strukture lokalne samouprave, funkcionisanja demokratskog sistema lokalne samouprave, s druge strane da se upoznamo i da u buduće uspostavimo jednu ozbiljnu saradnju lokalnih samouprava u Libiji. Prvenstveno smo razgovarali o sistemu upravljanja u Ovoj Subotici, s druge strane isto tako o lokalnom ekonomskom razvoju i praktički kako to kod nas funkcioniše, a razgovarali smo o tome da u kojim oblastima bismo mogli da uspostavimo jednu ozbiljnu saradnju između Subotice i lokalne samouprave u Libiji. Meni je drago da su oni danas tu, imali smo jedan ozbiljan jednočasan razgovor i smatram da će se to i u buduće nastaviti. Ja im želim ovdje ugodan boravak u Subotici, nadam se da ćemo ih ponovo vidjeti. Da, interesantno se poveća s ovom sistem u Srbiji, kako bi za našu zemlju doveli bolju političku situaciju i generalno stabilnije okruženje, a posle toga razgovarali o nekim konkretnim koracima u pravcu saradnje između naših dve zemalja Srbije i Libije. Ja želim da vam se zahvalim na gostoprimstvu i na odličnosti very similar stage what we are in now, they could be very useful for us in terms of decentralizing the government. And then we hope the collaboration will extend for the benefit of the Serbian people as well. Mi smatramo da su iskustva Srbije za nas vrlo korisna zato što je i ona prošla kroz slične korake u pravcu decentralizacije državne uprave, a mi mislimo da posle ovoga može da usledi konkretna saradnja i na korist građana Srbije. And we are quite happy that we just started after 42 years of cease and sanction, we started to be part of the international community as a country, as a whole. A takođe nam je veliko zadovoljstvo što smo posle 42 godine izolacije i sankcije mi ponovo deo međunarodne zajednice. As you probably know that Libya is a very rich country in terms of oil, but we still have a lack of management. So in collaboration between the Serbia and Libya, we will have a very useful program for both countries.
Vi sigurno znate da je naša zemlja veoma bogata naftom, ali ima određenih manjkavosti u smislu upravljanja i zato smatramo da će saradnja između Libije i Srbije biti na dobrobit obe naše zemlje. The civilian organization is quite strong in my country. We started to build up the system guarantee not to get back for the victims. So we are seeking help from the Serbian government. And regarding the local management and the development of the local economy. Naše organizacije civilnog društva sve više jačaju tako da se obezbedi da se ne vratimo više na dobu diktature i zato tražimo pomoć od vlasti u Srbiji kako bi nam pomogla da uredimo upravljanje u ovom trenutku na lokalnom. Traži su od nas određene konkretne pomoći, ja mislim da će oni, dali smo im naravno adrese, ne mogu da se obrati i ja sam ubeđen da će se oni nama javiti, znači oko nekih konkretnih stvari. Mislim da će to u budući da se realizuje. Prvenstveno su nam tražili da pomognemo oko organizacije, kako je organizovana lokalna samouprava, kako funkcioniše sistem lokalne samouprave, jer to je bilo dragoceno, pošto oni uskoro donose novi zakon o lokalnoj samoupravi, pa da utiču praktički na donošenje tog zakona u sopstvenom interesu. Njihove posete, ove peti dana, njihove zvanične posete, oni su imali, pored toga što su posetili stalnu konferenciju grada i opštine asocijacija opština i upoznali se sa radom naše organizacije, imali su priliku da budu primljeni i u Ministarstvu regionalnog razvoja i lokalne samouprave, kao i od strane evropske delegacije u Srbiji. Ono što bih htio da kažem, oni su ovde uz pomoć projekta civilne inicijative u Libiji, koji je projekt koji finansira Evropska unija, a sprovodi francuska organizacija Akcent, tako da je to, ajde kažem, način kako je ova delegacija došla u Srbiju. I još jednom ja bih htio da zahvalim gradu Subotici što je primila na ovako visokom nivou ovu delegaciju, znači gradonačelniku Jene Magljeju i predsedniku Skupštine takođe, a još jednom bih htio da kažem da ćemo imati u toku dana još intenzivan program gde se nadamo da će predstavnici delegacije vidjeti mnogo toga što ima, što je uređeno u Subotici, a toga ima stvarno. Po Libija i Mönkormanjstvo tog noga delegaciju je Jarnalund, to je Libija i Baroš, na kozim informacije je Jarnalund. Až je šurko nazivit, je tak sam otkaren nekiš merkit njekva zimka i to postala to klol. O Mönkormanjstvo velali taša tilatujen, iletko Mönkormanjstvo i dajni taša tilatujen. I se nuju naluko o törtrej mješenji po mih namri gultok, o sopi njuhan hezbit eredmeni ste kom milo pjerni lop ninčan Mönkormanjstvo direnca, iš moške rastu Mönkormanjstvo direnca, velali to niš veli pitanje. Ezt az úri emberek az idegben és tanácsoknak a vezetői több libiai városban. Tapasztalatcsere volt, és azt beszéltük meg, hogy megpróbáljuk elmélyíteni a kapcsolatokat Szabadka és több libiai város között. Elsősorban a sport, kultúra, de a gazdaság területén is ez érdekes volt. Én örülök annak, hogy ők ma itt voltak, és úgy gondolom, hogy mai napra egy kellemes csatlakozás kívánok.